I ljudi, dobrodošli u novi klip na mom kanalu. Danas ćemo ljudi da se nerviramo ili živčiramo. Danas igramo jednu igru koja se zove nije Getting Over It, ali tako nešto. Tako da mi odmah krenemo, vidjeli ste ovaj kod nekih drugih epizoda, ja prvi put snijem ovo. Samo što na kompjuteru ja snijem zapravo na Androidu. Na telefonu, na kompjuteru smo u nekoj bačvi, a ovdje u kutiji. Odmah da mi krenemo, ovo su naš prvi koraci, znači idemo preko neke WC šolje. What the hell? Dobro, ovdje bi se trebalo. Oj, kruše. Ajde. Znači ljudi ovo uopće nije ovako kako se vama uopće čini ovako, oh my. Sad trebamo preko ove kutije. Gore sad na ovo, dobro je. Još je samo ušao. Oj, kruše. Šta je ovo? Kako on misli da... Dobro, smiri se, ne ide sve kada si smiren, evo. Kada si smiren, sve ide polako i fino. Sve ide super. Okej. Spusti se tu. Sad kako vamo gore da ja odem, kako on misli da ja vamo gore odem. Oj, Bože. Kako misli da ja vamo gore odem? Kako on to misli da ja izvedem? Znači možda da se ovako zahit. Ajde, lako. Moramo ići gore, moram doći do gore, znači cilj je doći do gore, okej, polako spusti na to, ne, polako, znači moramo se ovdje zabaciti, znači moramo se vamo na ovo zabaciti nekako, to je, oj, kućeš tamo smotani čovjek. Sada, vidje ga je smotan. Aj, ne dole. Aj. Aj gore. Vidi ga, znači, uvijek je smotan ko fosna. Aj. Evo možda. Kroz ovaj kamen je jednostavno prošlo, znači ima manji bugova jer ipak to nije najbolja, znači igra jako ispija mozak. Za neko je misli da nema živčan života, ne preporučujem ovu igru, tu sam, gore sam, okej, dobro, stanimo malo ovdje, stanimo. Dobro, možemo krenuti gore dalje. Ti mene zezaš. Ne, dole. Ne. Aj, ako odavde panem. Ubistvo ono treba ovdje. Urave. Aj. Bože, aj. Kruše. Oj. Ne, šta radiš? Koji ti je vrag? Aj, Bože. Uđak. Vidio je smotana čovjeka. A kako si ikako upuo tuda u kutiju? Ne tu. Mali bogova igra imamo. Aj.
Ufatio sam se gore, ali nije me prihvatilo to ufaćanje. Okej. Polako, gore. Polako. Polako, ne. Vidi ga šta radi. Hajde, gori. Šta radiš, čoveče? Oj, smutana ovoga. Joj, koje. Ja ne znam kako je on i kako završio u ovoj kutiji. Oj. Ja ne znam, ljudi ovo to vidi da se ja ovako živčiram. Stvarno, ovo, ja ovo ne mogu. Vidje ga. Vidje smutlje. Vidje čovjek neki bogatač, pa što ni lič kako nosi naočare odjevo. Pa zar si nije mogao platiti nekoga da mu ga izvuče iz ove kutije, nego ja njega moram vodat toga. Kod tebe kako. Ne tamo. Kud si ti do vraga krenuo? Znači ovdje se ovako, evo ga, ne. Ok, dobro je. Znači sada, će to, ne. Aj, Bože, aj. Ljudi, pokušat ćemo ovo da još jednom odradimo, ali ja sam vidio da ovo ne može naći. Aj, ko napravi ovu igru? Ko ovo izmislio? Ko je izmislio ovaj šetanluk? Aj. Dobro. Nećemo se živčirati. Nema živčiranja, nema. Toga idemo polako, idemo gore rijeka. Znači, nećemo se živčirati. Nećemo. Ne. Tu smo opet na stolu, na letećim stolama, znači. Nemoj to raditi, smotaniću. Ok, polako gore. Možete, možda malo ovamo gore. Brum. Ljudi, ja stvarno ne kontam kako da dođem gore. Ne dole, ne se vraćati. Aj! Ne! Aj, kruše. Znači, bio sam ljudi gore. Idem ja se dogore popet, pa ću ostati još, pa ću pokušati još koji put. Tako da vidim. Ljudi, ovo je mali trenutak za mene. Mala stvar za mene. A velik korak za čovječanstvo. Čuda se pomaže. Ljudi, ako želite da vidite kako se ja živčiram, mučim i penjem se na klipove planinčuge ovdje, ostavite like, share, subscribe. Idemo do 20 lajkova na ovome klipu. Ako bude 20 lajkova, nastavljam da se živčiram sa ovom igrom. Tako da ljudi, ako skupimo 20 lajkova, nastavljam da je s igrom. Vam se svidio klip, ostavite like, share, subscribe i pozdrav, vidimo se u sljedećem klipu.